kao što vidite, danas igramo opet Clash Royale sa super igračima. Ja snimam. Pozdrav za super igrače. Za tebe. Pozdrav za tebe, ok. To mi je prijatelj, idemo. Pa ja već snimam. Eto, ok. Pa ja već snimam. Ok, idemo otvarat srebrni chest. A to je silver chest. Ajde, please, legi. Ne, fuck, nije. A nema već. Šta može? Ok, molim vas. Ok. I po svima, moje ime je Leo. Dobro ste ga čuli danas dobro ste ga čuli. Ok, idemo igrat 2v2. Ok, počnimo. Pičnimo. Ajde, složi. Možda ste vidjeli njegov dek, eto. Ok, nije bitno, sad ćete tu da vidite